Pa ja mogu da kažem da sam zadovoljan. Dakle, kao što ste vi videli, videli smo novu instaliranu opremu koja je vredna negde oko 1 milion evra. Ono što je najbitnije, već je zapošljeno u toj hali 180 radnika koji su već počeli da proizvode odela i to za BOS. I u nekoj punoj fazi će ovde raditi 400 ljudi. Ja se nadam da će se ta puna faza postići vrlo brzo, s obzirom da je izvestan broj radnika u prijemu, u obuci i da još neke mašine treba da se instaliraju. Kada pogledate u celini 1. maj, mislim da možemo svi da budemo zadovoljni, jer ima 1328 radnih mesta koje još uvijek nisu sva popunjena. Trenutno, koliko sam dobio informaciju od rukovodstva, 1020 radnika radi. Od tih 1020, 200 je negde na obuci. Dakle, negde 500 radnih mesta još uvek slobodno i nepopunjeno. Ja se nadam da će to na kraju i popuniti i da će do kraja ove godine postići punu upošljenost. Ostali deo, ostali broj radnika koji je ostao u AD 1. maju će verovatno u nekom primerenom roku, da ne licitiramo sad rokovima, da li je to kraj aprila ili nešto duže, dobiti otpremnine. I na kraju će se, ja mislim, sve to završiti jednim lepim happy endom. Oni koji su se odlučili da dobiju otpremnine će naći neku svoju dalju budućnost, da li će raditi, osnovati neko svoje preduzeće, neki svoj posao, ili će naći posao u nekim drugim kompanijama sličnim, a sa druge strane će se blizu 700 ljudi povući sa tržišta rade, što će naravno uticati na smanjenje nezaposlenosti. Ja sam pričao i sa sindikatom i sa novim rukovodstvom ADD 1. maja, veliki broj ljudi od onih 800 će u narednim godinama 2 do 5 ostvariti uslov za penziju. Dakle, to su ljudi koji imaju više godina radnog staža i kada sve to uzmete u obzir, mislim da će ovo biti zaista jedna povoljna priča i dobra za ljudi. Ovo je pre svega proces nove prodaje, je bio pod patronatom države preko zaključka vlade. Agencija za privatizaciju je potpisnik ugovora. SIEPA je to propratila finansijskom podrškom. Mi smo tu bili, da kažem, neki posmatrači i lokalna samouprava je uradila sve ono što je od njih, što su se nama obraćali ljudi iza HMURE za bilo kakvu vrstu pomoći. Da li je to kontakt sa ministarstvom, kontakt sa SIEP-om, kontakt i izdavanje naših građevinskih dozvola, kao što ste sad imali prilike da vidite kontakt, na primjer, sa našim lokalnim izvođačima radova koje je bilo potrebno u oblasti građevine, na primjer, sanaciju krova je radio lokalno preduzeće Tigar Inkon za 300.000 evra, ako je potrebna amontiranje opreme, ne znam, ishrana i tako dalje. Tu je bio naš posao da povežemo ljudi.